On je živ! Vreme je. U toj džungli, toj strašnoj džungli, noća spava lav. U toj džungli, toj strašnoj džungli, noća spava. Ne čujem te, drugar, prati me! Pumba, Pumba. Timone! Pumba? Pumba! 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 Ej, šta se dešava? Hoće da me pojede! A? Wow! Majko mila, zašto uvek moram da spasavam tvoju? Ne brini, druže, uz tebe sam. Sve će biti dobro. Hajde, otkini je glavu! Rekvizio i vrat! Vrat! Rekoh ti da će da nam bude koristan. Nala? To si zbilja ti. Ko si ti? To sam ja. Simba. Simba? Ali... Pa kako si? Pa kako si? Odakle si došao? Čoveč, ovo je... Volim što te vidim. Meni je drago Šta se ovde dešava? Šta radiš ovde? Kako šta ja radim? Šta ti radiš ovde? Hej! Šta se ovde dešava? Timone, ovo je Nala. Moja najbolja drugarica. Drugarica? Da. Hej, Pumba! Dođi ovamo. Nala, ovo je Pumba. Pumba, Nala. Drago mi je zbog upoznavanja. I meni takođe. Drago mi je. Čekaj! Time out! Moramo da razjasnimo. Ti znaš nju, ona zna tebe. A želi da pojede njega. I niko nema ništa protiv toga. Nešto mi je promaklo! Polako, Timone. Kad budem rekla ostalima da si sve vreme ovde, a tek tvoja mama, šta će da pomisli? Ona ne mora da zna. A ni ostali. Naravno da moraju. Misle da si mrtav. Stvarno? Da. Skar nam je rekao za stampedo.